Daj, Darko, ne spredaj ljude, majke ti. Sad ćemo na reklamu. Dobro večer, Dare. Dobro večer, Žana. I tebe sam jedno čekao da čujem. Ti si neko ko uvek ima šta da kaže i ne lipiš se da to učiniš. Izvoli, kako tebi izgleda čitava ova situacija? Samo mi kaži konkretno na koji temu. Konkretno, pa eto, došlo do raskida između Anđela i Zvezdana, potom i do ponovnog pomirenja, iako se Anđela držala priče da će držati do svog stava, ali opet emocije su ponovo prevladale. Ukapirala sam. Ja se uvek trudim da ne budem previše gruba i kad komentarišem nešto i da uzmem u obzir i nečije godine. Recimo, evo, baš sam prokomentarisala malo pre u dvorištu da negde imam i opravdanje za Anđelu. Evo, za drugarima da kažem opet sa moje tačke gledišta, s obzirom da smatram da je jako mlada i da jednostavno ne ume da proceni ni situaciju, ni muškarca, što bih ja rekla, da misli da sve što leti i da se jede. Ja tu ljubav nisam videla sa Zvezdanove strane od početka te veze. To je moje pravo, možda grešim, možda nisam u pravu. Kako? Što je se onda vraća? Šta je to što postoji u Zvezdanu? Šta ga vuče ka njoj, ako to nije ljubav? Evo ovako, Darko, ja ne bih da ulazim ni u čije glave. Ja svima želim odmah da se ogradim ljubav, sreću i radost. Ali prosto zvučala bi kao mala devojčica kada bih rekla da vidim ljubav sa njegove strane. Možda je neka strast, možda ga je nešto privuklo. Smatram da neko ko i tekako ističe mane svog partnera u prvi plan jednostavno ne može da bude nešto iskreno i pravo. Možda grešim, opet da se ogradim. Ja sam to rekla i u Amidžiju da ni tada nisam videla ljubav. Zašto se vraća, to ne znam, to ćete morati njega da pitate da da odgovor na to. A što se Anđele tiče, kod nje sam i videla emociju prema Zvezdanu. I mislim da je definitivno provladala mladost kod nje. Mladost. Kako su tvoje prognoze? Prognoze? Ja ih ne vidim u budućnosti uopšte. Slažem se sa Janjušem potpuno za to da nijedan roditelj, kada gleda dete u onakvom stanju, ne može da poželi za partnera nekoga kao što je Zvezdan. Ja prva imam žensko dete i jednostavno, opet, ne želim mnogo da pričam, da mi se ne obije o glavu, jer smatram da sa ženskom decom treba mnogo i mnogo razgovora. Ti ne bi nikome poželjela partnera kao što je Zvezdan, ali sebi bi tako... Ne, Darko, nisi me lepo shvatio, Darko. Ne poželjela Zvezdana, već nekoga ko može kod nekoga da izazove reakcije kao što on izaziva kod Anđele. Smatram da svaka žena budi nešto drugo u muškarcu i muškarac u ženi. Dakle, ukoliko žena ima reakcije kakve ima, poput Anđele, adekvatno je, normalno je da svaki roditelj ne bih poželao takvog partnera za svoju ćerku. Da se razumemo. Razumeli smo se, hvala ti. Bravo, Žana. Idemo na reklamu.